Čestitam mojim devojkama na zasluženoj pobedi i protivničkoj ekipi na prvi korektnoj igri. Spremali smo se za ovu utakmicu, jako smo trenirali i to je dao rezultat. Čestitke ekipi Vekamenta na pobedi, bili su bolji večeras stvarno u svakom segmentu igre. Nama ostaje da radimo, treniramo, spremamo se za narednu utakmicu. Pa dobro veče svima. Očekivali smo znatno težu utakmicu. Međutim, ono što je jako bitno za nas da svaka utakmica praktično zavisi samo od nas, kako mi igramo i koliko mi dozvolimo protivniku da igra. To je bilo večeras. Vrbas ima jednu jako korektnu ekipu. Mislim da smo mi došli po dva boda. Zaslužena pobeda, mislim, apsolutno. Međutim, ne treba podcenjivati Vrbas i mislim da je on će biti verovatno i daljem prvenstvu veoma opasan protivnik, zato što se još uvek uigravaju te strankinje koji su došli, vidi se da još nisu igrane, ali i oni su napravili dobar rezultat, imali su, kažem, četiri vezane pobede. Međutim, mi se spremamo ne samo za naše domaće prvenstvo, očekuju nas i EHF kup ovaj, igramo ponovo u Aranđelovcu, ja se nadam da ćemo ponovo usrećiti našu publiku i naravno srpsku rukometnu javnost. Još jedna čestitka je Vrbasu, a nama da se spremimo još bolje i još jače da treniramo i da pokušamo da prođemo još u ovom, da odemo u januar mesec i da reprezentujemo dobro rukometnu Srbiju. Hvala, ja bih čestitao Bekamentu, stvarno su nas večeras nadigrali sve nešto što smo mi probali i pripremali ove nedelje. Ovo je jako bila loša reakcija ekipe, bili smo nemoćni od prvog minuta do poslednje i stvarno još jednom čestitke na odličnoj partiji, na pobedi. To je to, gledat ćemo da ovaj poraz ne utiče puno na ekipu, da se oporavimo, da se okrenemo već sledećem kolu u Novom Sadu, očekujem bolju partiju i da idemo tamo da uzmemo pobedu. Ako bude kao večeras, sigurno da ne možemo se nadati bodovima. Bekamentu sve najbolje u nastavku prvenstva i na evroscene isto sve najbolje u nastavku. Hvala.